Dobro jutro. O, čuj, dobro jutro, pola 7 dače. A dobro? Ja malo ono, zaspala, pa mogu reći. Moj pokojni djed, on je bio još živ, jel, kad se ja počeo svojim baviti. I nešto sam njemu rekao, joj, rekao, djeda, našta, morat ćemo to isjeći, morat ćemo to. Nema vezu, kaj, možete i to napraviti, kaže, nije problem, kaj, ti, mi ćemo to, kaj. Skonto je djed full, dobro, kako ide? Ja sam stvarno malo ovoga zaspala i... Ljudi. I ustala sam teža već prije već što sam legla. Valjda neko priprema se ko neka jaka kiša. Dajem ti meni reci kakve ti to cigare pušiš. Meni koliko je poznato ti imaš svoje cigare pa mi nije jasno ja, zašto. Ja koliko znam ljudi znaju da si iz moje kutije ispušio ovo. Samo pitam, nije problem. Inače ljudi, ajde malo ovako da se nasoli. Malo da dođem sebi. Sad sam jeo ni krekera. Krekera. Ma, sve nešto jede ovoga malo, onoga malo. On čopka nešto. No, a čopka pomalo. A i vruće, onako. Uprilično je toplo. Je vruće, misli se ga voti u McDonald's, ali do... ma kaki. Ja sam imao volju da, sad mi je već kasno da ga vodim, imam još nešto za obaviti, a... Imao sam volju da ga odvedem malo na pomfritić, onaj točan i sladoled. Ali je neka sparina... Ali nije, baš je vruće stvarno, mogu bi s njim ići, ne znam, valjda u 8 na večer tek. U 8 na večer on zadrijema. A u 8 na zadrijema, bude nervozan i gotovo. On bi spavao i onda nije za toga jednostavno. Evo, došao nam je vikend, petak. Ljudi, ja sam danas mirom išao već snimao Lidl epizodu. Ovo je sad pa, posljedno. Pa, dugo su ti zadršao, bome. Ha, nemaš prije dok ti uđeš, dok na kasi, dok ovo, dok ono, kog god da ti... Reši si do Rosmana, jel da? Jesam, pelina kupo. Piše tam 6 paketa pelina. Koji će mi reko, đavo 6? Nije 6. 6? Broj šestica, to je broj koji. Ha, dobro da sam bio toliko pametan. Piše pelene 6. 6 puta pelene. 6 i onda piše pelene. Pa šestica. E pa broj, onda se napiše broj 6. Jer ja sam, ja kajem, one nisu rekao normalne, šta će mi 6 paketa pelena kupi preko 3, ne ili 4 kupli. Da. I to je rekao, ali 6 neću kupat, nisam toliko budala, mora djeti i... Broj 6, Albert, ili pa što nije, a što niste napisale broj? Ja nekom tamo kad se moram već... Pa moraš, dobro, nema ništa pretpostavke, sve kad radiš mora biti točno napisano. Pretpostavke nije ništa, to je uvijek 50% mogućnost da se greška dogodi. Veliš. 100% tako. Ja kad pišem nabavu, znate kak ja pišem? Ja prvo obiđem sve, obiđem frižider, obiđem vam... Ja kažem, ovaj naš paest, ja budu ove sanitarije. Pogledam, WC papir, papir za ruke, kaladonti, jel treba neki sredstva za čišćenje, sve, sve, sve. I ako pišem, pišem na primjer, obični jogurt je puta 6, 4 puta voćni, vidim koliko ima u frižderi, koliko se otprilike troši tjedno. Onda pišem, tjestenina, na primjer, pol kile, kila, riža, 1 kila, kaladonta, 3, a ne, sad napišeš kaladonti, ja tam dojem, ja mislim, hoćete kupiti jedan ili kupi, moram znati koliko ću. Taj koji piše nabavu, on je odgovoran za količinu. Mora ići ozbiljno. Ovoga. Što sam htjela nešto reći. Ja, i kupili ste gel za mivanje lica i izgubili ste ga. Ili je na kasvom ostao ili je možda pitaj, u autu ispao. Ti Boga, ili je ostao na kasi ili nam je ispao u gepeku? Ma ne vezi. Jebaj ga tamo, ajde. Već idi Miro vadio nabavu i viće, jesmo mi to, jesmo kaš kupili. A možda i kako ono snimamo, zajebajmo samo onda negdje ispu. A ne vezaj. Daj jebaj ga tamo. Bilo svoj zlo u tome, nije to ništa. To je najmanji problem. Kad tako nešto. Ne volim popodne spavat, nisam... Volim ja sam. Tip da voli leći popodne. Ja klegnem popodne i ustanem. A ja baš volim pospodne leći. Ja budem teška. Ja se bolje naspavam pospodne već. Ja što me tiče noću ne moram ni spavati. Ja bi nekako idealno bi za mene bio, ja sam noćni tip. Da ja ovako noću da radim, a cijeli dan da prespavam.
Ali da mi je da ovaj noću radi i trgovine i to sve da ja mogu noću funkcionirati. Ne, uopće dana ne vidim. Znači noću sve da obavljam. Radim, idem u kupovnu i to. A dan je da spava. Nije, ja volim dan. Ja u biti volim najviše jutro. Jutro mi je najbolji dio dana. Ja, preko ono dana leći tamo 2-3 pospodne, pa to ti liječi dušu. A dobro, ali danas je nekako posebno neki težak strah. Vjerujem da sam sad ustala i baš sam nekako ono ko polomita. Mm-hmm. Nema, stiglo ljeto i u Njemačku. Evo ljudi, sad možemo reći oficijalno da ovaj sad je ono tek počelo bi pravo ljeto. Možete i ujutro ići fino ovako u kratkima i na večer ovdje sjediti. Gledam, ljudi se dobro raskomutli, raspravili vrućine valjda. Nema, pa svi su. Još tu ovdje i nisu toliko neke jake temperature kako je to dole. Dole čini mi se kad bude gori zemlja, ono. Ona je baš. Dole ti baš paše negdje od nekih 12 sati do 4 sata biti u nekom zatvorenom prostoru. A vidi ovaj ovdje, ovaj kombi, ova struja, piše neki Kurtović. Neki naš. S naših prostora. Ljubot, pa ja to ne vidim pročitati. Pa ne bi nije oda, mislim, ajde ne kažem da ne bi vidio odavdje, ali ne vidim nako jasno, ali kad smo kola parkiravali. I zašto jedno sa palpa, zato ja znam. A ja? A. Dobro, sad kad, pošto znam prezime, kad odavdje gledam onda vidim naša, ali znači ne mogu ni ja. Ne mogu. Dobro, za sad nemam nikakve naočale, ništa. Ni u vožnju mi ne trebaju ni začitat, nek se zadrži tako. Pa dobro, naočale, to je veliko opterećenje, šta god da radiš, moraš iskidat, prat, održavat. Ima tu posla oko naočala, nije to sam stav na glavu, je to ti. Naviknu se ljudi koji nose godinama. Pa, na primjer, ja imam naočale za čitat i one su meni uvijek na istom mjestu u sobi. Nikad, ja njih ne stavim na neko drugo mjesto, uvijek točno se zna gdje mi je telefon, gdje su naočale i to je tu. Mhm. Jo. Sad bi mogu zaspat ovako stojeći. Cijeli dan ja zjevam kod... Dobro, sad sam ja evo okej, razbudila se, a jesi mi neki dan bio težak popodni? Jedva čekam večeras da legne. Šta je to zvrnda, kako auto? Ja ovako moj... Joj, što je danas prošao ovdje grpa motora. No, ovo je zebat. Ali njih, to vjerojatno nešto oni imaju. Jel nije ono sada je 10-15 motora ponud ide? Baš sam... Već ih je baš ono... Baš sam čitao da sve više ima udesa ti motoristi po Njemačkoj. Jel možda i Njemačka večeras igra pa toliko motori, što ne? Nije? Ko igra večeras? A nije neko posao? Nije ovo snimamo petkom, pa zato ja mislim subotom ili nedjeljom igra, ne znam nije. Di si Noa? Mislim sam rekao čak možda neka utakmica pa da nisu... Nije, vidi ga zlato moje. Eto ga šita. Šećeru moj. Baš je šećer. Znaš ti kako on lijepo zaspe na večer? Ja vama ljudi ne mogu pisati. Tako, mislim, ja znam da je svako mene njegovo dijete slatko, ali ovaj... On ko mali zik ovako. Ako, ono, kak da kajem... Jel on spava čitavu noć, jel sam mama budi noć? Ja ne čujem ništa, mislim, ja ustajem jako rano. Nekad ja tak znam reći Ivani, joj, reko što je mali spao mirno, reko cijelu noć, ukoma šta kažu, ukoma 10 puta sam ustajala. Ajde vidiš ti, Alberte, dajem ja njemu onaj tuc tuc. I sad ja sam ovako iskrtila i da njemu dajem otprilike nakoliko je zalogaj. Međutim, on je meni nekako došao iznenada i ja sam nakon hvatila polovicu jednu. I sad ja njemu dajem da on odgrize i on je molim te odgrizu i gura ovako moju ruku od čijenu pola. Jojo. Pa sam tamo... Stavim. Sad sam mu ja stavio ovdje stijelcu, uzmo je sam i on njega zagrize i on još onu polovicu isto stavio usta i cijeli usta. Je. Juče isto pola plazme usta stavi. Pa dobro. Plazma mu je možda najdraži keks, eto. Čak nisam znala se plazma u Srbiji proizvodi. Pa juče nam reče, Dragan. Baš juče nam ljudi rekli. Ovaj...
nekako mi njemu znamo onako napraviti s mlijekom tu plazmu, on, malo ono, iskidamo pa zalijemo prohladnim mlijekom. Jede on to, nije da ne jede. Ali čini mi se da je najdraže jede onako, kad mu dadneš u rukicu nekad i onda on... Nekad on jede sve šta god da mu daš jede, a nekad... Mate, ko i mi. A? Ma ko i mi. Da, nekad uzme ovoga, uzme onoga. I onda ne znam koliko je se najeo, jel se najeo kad čupa. A ja mislim kad čovjek čupa da najviše pojede. Jer ti uzmeš ovoga, uzmeš onoga, tam vam. Što je najvažnije, nije mršav, onako kak da ono kažem. On je taman, nije ni debelo dijete, nije ni mršav, baš je tamanec. Znači, je. Tjelesna građa mu je dobra. Nije ono žgoljav, nego onako... Jel ima guš od trgovinama? Ma ima. Ima. Ima uvijek, petak. Ma narod uvijek. Ja mislim da je većina ljudi krenula petak u nabavu. Da se ljudi rasterete, da ne idu u subotu. A ovisi ako neko radi petkom do kasno pospodne, da ne vole naš. Onda ima dosta ljudi i ide subotom ujutru. Ali ja ne volim subotom ići jer... Da ne snimam, išao bi subotom. Ali imam uvijek nešto snimat subotom. I onda moram još u nabavu subotom, to me poremeti skroz. Ne mogu si taj... Ne mogu si taj luksus priuštiti. Ali ovaj, subota možda bila još i draža, onako odspavam i onda... Pa ona, ajde okej, okay, neka ono otići subotom, ako ti ne moraš se pravi tručak. Ne. Ako moraš otići u nabav, pa doći kući pravi tručak, onda ga ne sastavi do večeri. Ma ne. Pa je. Malo je drugačije, malo ritam. Ja znam dok smo mi bili u Hrvatskoj, nikad mi nismo imali dan kojim idemo u trgovinu. Ideš kad ono, nemam pojma. Ograničen si malo s vremenom. Ono, vidiš, nemam pojma, kad skontaš da je to nekako sve ispraznilo i tako smo išli. Nije nikad bilo ono da kažeš ićemo petkom ili subotom. Nikad. Ja se to ne pamtim da je to tako bilo, jel da? A dobro, više je subota prakticirala. Ali nije ono... Jer ti kod kuće kad si bio, ti si nekako imao... Drugčije si bio organiziran već ovdje. Do, ali nije samo ja, nego svi, koliko god to zvučalo. Ma točno ljudi otprilike znaju kad šta se radi. To je. Znaju, ima tu neka šema, isprogramirani su drugačije malo. Baš sam, kad ste vi otišli u nabavu, pa sam čitala jedan članak da puno Hrvata napušta Njemačku. To sam ja čitao. Kažu da je od... U zadnjih 10 godina... En vide i biciklisti idu. Aha. Tako su i motoristi, Alberte, prošali. Evo ako, vidi kako idu sad ovi biciklisti, evo. Tako i motoriste prošli. Da nek se voze ljudi. Ovaj, pa sam ja to čitao kad se to napomenula. Navodno da je u zadnjih 10 godina prvi puta manje Hrvata ovaj, uselilo u Njemačku nego što je uselilo. Znači više je Hrvata napustilo u Njemačku nego što je uselilo. Da. Pa sad, eto, jebi ga. Nemam pojma, pričao sam i baš kad je bio Dragan ovdje u Švedskoj, kažu on ima i u Švedskoj. Ja ne poznam nikoga osobno. Ja valjda isto ne krećem u tim krugoma, ja ovdje isto ne znam, iskreno ja ovdje nikoga ne znam, ali eto kažu ljudi da... I ti ja ovdje i ne poznam toliko našeg svijeta puno. Pa onda... Mene svi znaju, ja nikoga ne znam. Jebi ga. Ali baš sam čitala članak da dosta Hrvata napušta. Pa navodno, šta ja znam, nemam pojma. Znate ovaj šta je... Koliko god da se mi ovaj, šali na tu temu i nešto, može neko imati svoje mišljenje ovako i onako, ali od kako je pandemija počela, ošli su jako troškovi. Jako, baš su jako ošli troškovi. Energenti, hrana i šta ja znam, auta, sve je poskuplo jednostavno. I onda tu sve nekako u ljudi manje ostaje para. Viška, jel? I onda ću što ja znam. Posebno da. Ovaj dio okolica Minhena, jako su vam stanovi skupi. Užas. I onda ljudi moraju imati jako dobra primanja da bi uopće mogli živjeti u toj zemlji, jel? Baš a moraš, tako, nema to ba nigdje. Baš tako. Nema to nigdje, ako malo zarađuješ, nema to nigdje. I... Eto, čula sam da se ljudi vraća. Pa čitam ja po onim grupama, ja nemam pojma kažem. Što ti je rekla, ja ne znam nikoga, ali ti izgleda je tako. Ja, eto, ja sam ostala iznenađena kad sam to pročitala. Jer ja osobno ne znam nikoga. Ali eto, znači da ima. Baš je vrućina narode, baš je ono... Znaš... A jest ono, jedno vrijeme bilo hit, to je dolazio... Svi su dolazili. To je dolazio... Kogod je čini se radno sposobno bio kretao Njemačku, kad je Hrvatska ušao u Europsku uniju, ali... Tad je išao naglo, da. I
Eto vidiš da je došlo vrijeme da se opet ljudi vraćaju dole. Nek idu. Nek se zgusnu tamo malo. Nek idu, šta ću ja. Svako bira. Vidiš gdje je to bolje, ja isto da ovo primijetim da na kraju mjeseca nemam računa biti i ja digo sidro sutra, što ne bi. A ako vidim da nije to to, šta ću? Da, ako ti primijetiš da ti živiš samo za stan, hranu i da ti ostane neki možda par stoja, ti nešto tu tražiš. Ma nema, šta ćeš tu. I onda nema šta. I ja kad primijetio da ne... Nema. A relativno plaći u Hrvatskoj coše gore. Pa. Mislim ono, jel? I koji stambeno bezbijedi ti ono da je vidi okej. Ja sam dobio od penzionog, činim se da idem u penziju 1.1.2065. Mama mi je. Ili je 56, ne 56. Ja sam 30 godina, ja 56, izvinite. Da, 24. na 56. 2000... Relativno ljudi sad i rade dugo do svoje mirovne. Ja idem sa 67, Miro isto činim se ide sa 67. Da, da, i ti ćeš morat sa 67. Boga Miro sa 67. Pensiju, to je već... I pogledaj ti, sad ovisi kakav, ko posao radi. Dobro. U biti bilo kakav ti da posao radi, što je malo teško u tim godinama. Ono je ovi državni službenici, oni sa 62. Ovi koji su, jel, koji imaju uniformu, na sebi sa 62 idu, što onako, što je super. Ovi drugi idu sa 65, a mi ovako 67. I 67 je baš puno, a jeboga ti, aj ti sad zamisli tu ovaj, neko radi na ovom krovu do 67, nema šanse da može raditi, pa onda je, ne znam da li sam vam to, jesam, pričao sam to na video. Čulo onaj dan što onaj kaj da vozio onu kamp kućicu, Bog te vidio, 88 godina mu bi išao na sjever more gore. No što ti, Albert? Ali nije on zdrav, ali on nije zdrav čovjek, on je bolestan. A možeš popit na prvi kat. I da ti kažem nešto što je bilo danas. Neki djec ti je, ja ušao u garažu danas, znaš, pospodne. I parkirao auto, ljudi. I stariji čovjek uđe, ovaj, nako poznat mi je, ali ne mogu onaj, ocijeniti gdje sam ga vidio i šta ja znam. O, debelo u 80-im godinama. Kaže on, na šta vi, kaže ovo ti je moj auto, onaj Fiat tamo kod ovih vrata gdje mi ulazimo pješi. Kaže, ja sam izgubio ključ od garaže. Pa kad si ga izgubio, kaj danas? To ti rekao, pogledaj da tebi nije negdje na sjedalu, ovako između sjedala, tamo oko mjenjača, malo naš. Ja da mu nije tučan iz džepa. Pa tako, rekao, malo deti, rekao, malo pogledaj tamo. I stvarno ja izašao ovdje iz garaže i ja ću tu jednu zapalit cigaru. Kad ide djet, e, kaj je bio stiju pravo, kaj je meni na sjedalo nekako ispo ključ. A je. Kako ti je, i rekao, ispo? Pa kaže, ja sam se čudio jer meni je kao bunt ti ključe su svi zajedno, ja ne znam kako je to uspjelo, ali nije u njega svi zajedno. Znate šta je u njega? Ima čiča ovako neku, kako ti rekao, neki novčanik, kad ga on njega ovako otvori, ima one kukice, znaš, one zakačke, za svaki ključ posebno. I ja njem kajem, pa te kukice, to ti je, postar ti je taj novčanik, i te kukice su oslabile, razumijete, i prošao je onaj... Je, ono razvuče se. I ti rekao, kup se drugi, no, taj novčanik za te ključave, to što držiš, ako poput nije, kaže to, a nije, kako nije, pa to ti je rekao, ali ajde. Ajde, bitno je da je ga našao i... Dobro, nije problem ni kad čovjek ovaj iskubi ovdje ključ, sam čekaš nekog, znaš, kad će izaći, kad neko ulazi i ti za njim, znaš, pa odmah. E, ali je problem ako ti u neka doba noći dolaziš, onda ne nikoga. Još ti, Alberte, kad smo mi stanovali tamo u onome stanu, jednom sam ti ja ujutru ustala i nismo imali balkon, pa smo pušeni ispred ulaza dole. Bila je velika pepeljara i... Od stanara koji je htio dole zapalio i nema bio paljača, ajde rekao izaće neko iz zgrade, ima neko ko puši. Stojala sam, stojala i pustao da nema nikoga. Ama niko da izađe, nevjerovatno. Pa tako se to krene. I stojala i vratila. Je spala ikad na ringloč pored, a ja šta si? Ono, kako će na ovu ploču paliti? Dobro, nije na ovu, ali ono prije, ono, na plin i ništa. Ja znam čovjek kako je palio na fem. A danas nije pušač. A koliko je bio jaki pušač.
Odavno stavim, ima preko 20 godina i ja ga znam. Ma. Jebi ga, šta će? Ja stojala, da stojala, vidim, nema nikog, nema i... Popnem se gore. Kako to da nisi nijednog upaljača u kući imala? Ne znam, eto. Trebala se snaći uključiti rermu, onaj grijač kad se uključi, bilo ja bi ne bilo kak nju upalio. Kako na rermu? Pa imaš ti gornji grijač, znaš onaj ovako. Ajde, biješ tam, ne bi smila na to. Tako, kako neš, pa nije staviš ovako cigar, povučaš, staviš cigar, te li se ne znaš snaći? Ne, mene zajebala da ja ne upalim. Posto meni je rekla jedna susjeda, kaže, joj je smiješna. Kaže, tako meni jednom bilo, kaže, ja bila kod kuće, nemam paljač, nema, jedna upali peglu. I ugrije peglu i na peglu upali cigaru. Eto viš to, nisam nikada, mora i to. Može, ali što ja znam, ti onda isprlja peglu, ne bi isprljala peglu sam u cigaru. Neka dođe da zapališ. Ja ljudi se ovako dižim glavu. Koju... Čabije da dođe da zapališ, onda valja ribat pegluma, bještar. Gledam sve ko prolazi. Kupio sam nam one papuče za more, svidlo? Nisam. Jesam, idemo na Azurnu obalu pa sam nam uzeo tamo oštro kamenje. Nisam vidjela. Ja imam. Ti imaš, uzeo sam ja sebi i čači Ivan. Ma nemoj, koje boje? A naše su onako nešto kukaljače kopalance, a Ivane su crvene. A to nije bitno kakve su boje. Meni je samo bitno, ja ne znam udat po onom kamenju, još ono, ako uđem u vod. Ne, meni nije problem ako je ono sitni šljunak, ali ako je malo ono krupniji kamenje, ja ne znam, ja sam gledao, ja sam znao biti na moru, tak gdje je plaža, gdje je ono oštro kamenje. I ljudi ulaze, ništa, on, ja sam škakljiv ljudi po tabanjima. Ja kad odam sam što se ne smijem, eto kako je u mene. I imam tako osjetljive neke tabanje, ja kad bi morao na onaj oštri kamen stati uz, pa nema šanse. Neki dan gledam, idu ovdje mu mati cura i sad ona je skinula sandale, patke, šta drži u ruci, ne znam. I da li je to nju nažuljala, ponavu da bosa, ne znam šta, ali ona ide, ona nema sad ono da nabada tam vam, ništa ide, ko uopće ide. Ja ne mogu. A imate, oni svaki dan onu savaju tuda, u savaju, ali opet ono bude. O, nemam pojma, ja ljud ne mogu. Narode moj. Malo smo popili kavicu, evo imamo malo i vrućine, uglavnom vidimo se ljudi u nekom od idućih videa pa ćemo se družiti. Ćao, ćao narod, ćao.